Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Četvrtak je 6. septembar. Ja sam Maja Nikolić. Letnji odmori uglavnom su iza nas, a u prvoj radnoj nedelji septembra svi se lagano uhodavamo u ovaj svakodnevni radni ritam. Đaci su ponovo u klupama, na fakultetima je aktualan drugi upisni rok. Mi ćemo o ovih tuženih za napad na transport novcu. I na samom kraju je ostalo da vidite i naslovnu stranu dnevnog lista Informer. Dinar će nastaviti da raste prema evru drugi dan za redom. Jače će ovoga puta 0,2% ili 30 para, tako da će zvanični srednji kurs biti 117,69 dinara za 1 evro. To je saopštila Narodna banka Srbije. A zbog radova na autoputu kroz Beograd i danas će od 22 sata pa sve do 6 sati ujutru na delu petlje Bubanj Potok biti zatvorena dva službena prolaza iznad kružnog bogoslovije Sveti Ćirilo i Metodije u Prizrenu. Krenula je druga generacija učenika. Bogoslovija je nakon 12 godina prekida pokrenula nastavu prošle godine i u dva razreda sada ima 24 učenika. Da bi se utvrdio uzrok i rešio problem ovih prečestih aerozagađenja, gradska uprava je razgovarala sa predstavnicima fabrika Južne industrijske zone. Kako ste došli uopšte do ovoga? Kako je nastao scenariju za celu januara? Ga gledamo na našim programima. Vama hvala mnogo i mnogo biti vezane za saobraćaj. Mirko, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hteli smo za početak malo da pričamo o Fijatu. Čini se da je ponovo aktuelan. Danstvu najavljuje se i još jedan model. To ćete vi svakako znati da kažete našim gledalcima. Postoji tekst o tome i u vašim novinama. Znamo li za sada, imate li vi informacije, vi ste iz tog sveta, kakve su reakcije na ovaj model koji stiže iz Kragujevca na Fijat? Fijat je dosta para investirao. Naš Fijat, kragujevački, krenuti u Ameriku. Fijat se vraća na velika vrata i vratio se u Ameriku. Veći deo tih delova se proizvodi upravo u našoj zemlji. Međutim, šta se dešava sa železom? Pominjena je bila Železara Smederevo kao jedan od kooperanata. Međutim, postoji taj primer da je recimo Dačija vratila jedan kontingent železa. Kažu da to nije dovoljno kvalitetno. Šta vi znate o tom? Tu je problem. Mi, nažalost, nemamo kvalitetan lim za sada i tehnologiju. Kupljenju automobila, to je najavljeno. Sada već možemo da kažemo da izvesno. Evo pričamo o visokim cenama kola, nov automobil ne moramo da kupimo, je li tako? Ali ako imamo automobil, da ga osiguramo, moramo. Kakva su vaša saznanja? Šta će se desiti trenutno u toku? Pa nam kažite na kojim fakultetima je ostalo mesto? Pa ukupno je ostalo 520 mesta, 120 na budžetu i 400, ne znam, tražili ili prethodnih godina tražili. Povećanje je vrlo malo, ono iznosi svega negde oko 1%. Međutim, studenti u skladu, naravno, sa situacijom u našoj zemlji imaju veliki problem da plate školarine. Vi jeste prorektor koji se bavi upravo finansijama. Slažete li se? Da, eto, plaća mnogo više. Plaća skoro... Da li biste kao prorektor rekli kada se onaj ko uspe, naravno, tu skupu školarinu, kada se ona plati, da će studente na univerzitetu sačekati vrhunski uslovi i da će ih sačekati sve ono što je neophodno kako bi oni svoje školovanje završili tako da budu u toku sa svim savremenim dešavanjima u svetu? Vrhunski opremljene laboratorije i učionice. Bilo bi lepo. Nam došli u nastavak jutarnjeg programa. Imamo goste, već su spremni. A idemo prvo do Radio Beograda, do Gorice i Dragane, da vidimo šta se tamo zove iz Niša. Slušamo ga sada, a nešto pre 9 ćemo i porazgovarati sa njim. Hvala, Đorđe. Čućete još jedan Đorđe pred krajem emisije. Sada nekoliko servisnih informacija vezanih za Beograd i to beogradski saobraćaj. Zbog radova na autoputu i večeras će od 22 sata pa sve do 6 sati ujutru na delu petlje Bubanj Potok biti zatvorena dva službena prolaza iznad kružnog puta. Tako da iz uprave saobraćajne policije apeluju na vozače da budu oprezni u zonama radova, a svakako s obzirom na to da je početak septembra i u zonama škola. A o tome da li nam prije današnje osveženje, čujte u narednih par minuta. A u nastavku pričamo o 10. međunarodnom salonu stripa. Gost Beograda u okviru najave ovog salona je autor kultnih stripova, Robert Kramp. A u Studentskom kulturnom centru do 8. septembra on će zajedno sa drugim specijalnim gostima držati brojne otvorene radionice i predstavit će i srpska izdanja poznatih stripova. Ponovo i sutra ujutro. Prijatno!